Znaš vidi koliko on snage u stvari ima. Ovo da je pao napone su sad dvije baterije, ne tri, ali nije bitno, ima dovoljno. I sad ja kut hoću si mogu ko avion, s tim da volim uvek da rep vidim, znaš da imam orijentir, inače ne znaš šta je napred nazad, ali on može ovako se okretati kompletno. A sad ćemo ga malo zaletiti. E sad dalje moja vidljivost problem, znaš. Aha, baš. Aha, trebaš auto. Pa dobro, dovest ćemo. Aha, u 12 Danijela treba biti u Belišću. Evo, za 5 minuta dolazim. Evo, kaže za 5 minuta. Važi, čao, Boga. Evo, sad je uštiman. Nemam put. E, bit će sad po mraku, lampice su, to će blještat baš. To su turbo jake ledice, ali ne vidiš sad po danu, ne. Mi se od njega vrtim, znaš, nije. On dosta brzo može. Ima tu snage koju priče, znaš. Samo ode brzo iz videokruga, znaš, ne usudim se ja sad. A vi ja mogu malo dalje, jer on uvek ide ravno, pa ne može pogrešiti, ali ovaj može stat i ako izgubim orijentir, gotovo je. 200, 300, 200 vata, 600 vata, to je puno. Evo to je klik neka maksimalna brzina. Išimo i ove lepice navigacijske iza. Bravo je ovo. Mislave, šta ti kažeš? Oj, ja ti. Kako je ništa ti pošeljeti? Kako je ovo? Sad ćemo malo skratiti zbog žene. Koliko je sati? Tu sad ugasam gas. To za kameru se vidi ekipa.